I za nas je interesovanje bilo donekle iznenađenje, s obzirom da je tema Ivo Andrić, pisac za sva vremena. U međuvremenu smo dodali jednu slobodnu temu, citat iz Andrićev, ali 39 radova je konačan broj pristiglih na konkurs. Od toga 17 su radovi učenika srednjih škola, a 22 rada smo dobili od đaka osnovnih škola, starije uzraste. Kažem, iznenađenje je bilo, ali nekako Ivo Andrić zaista jeste pisac za sva vremena i kad god se ukaže neka prilika i jubilej povodom značajne godišnjice, kao što je ova godišnjica 60 godina od dodele Nobelove nagrade za književnost Andriću ili pre par godina, kada je bilo 140 godina od njegovog rođenja, biblioteka organizuje makar predavanje posvećeno Andriću. A ovog puta nekako najoptimalnije rešenje po nama je bilo da se organizuje literarni konkurs. Malo smo možda ograničili ove đake mlađih petog i šestog razreda, ali oni su uprkos tome poslali svoje radove, tako da među nagrađenima zaista su ta deca koja i zaslužuju, s tim što smo mi dozvolili da, odnosno radovi raspodelili u dve kategorije. Znači, srednjoškolci dobijaju tri prve nagrade i osnovci takođe dobijaju, jer postoji različit je njihov pristup uopšte u pisanju, u zrelosti, tako da je imalo razloga zašto smo razvrstali radove u dve kategorije i danas su sa nama i primećujem sva ta deca koja su dobila nagradu. Osim Uroša Tirnanića, koji je iz Beograda i koji je osvojio prvu nagradu u kategoriji srednja škola, ali on se zahvalio na nagradi i rekao, bio je veliki izazov, ali i odgovornost pisati o našem najvećem piscu, izbeći stereotipe, pobeći od klasične forme eseja, opet obuhvatiti važne činjenice iz života pisca. E pa, danas su znači deca koja su odgovorila upravo na taj izazov. Sva deca dobiju nešto što je, ili je Andrićevo delo u pitanju, ili nešto što ima veze sa Andrićem, znači reč je o knjizi. Zaista smo se potrudili da odaberemo zanimljive naslove i vredna izdanja su u pitanju. Sva deca takođe dobijaju, koja su laureati, i majicu čitalačka značka, ovogodišnju, a takođe i bookmarker Ivo Andrić i ustoji člansku kartu biblioteke.